Za vikend koji je pred nama najavljujemo slavu, odnosno krsnu slavu hrama Sabora srpskih svetitelja ovde u Rumi. Sa mnom ovde u studiju Jeraj Branislav Mišković koji će najaviti sve ono što nas očekuje tokom vikenda. Dobar dan i dobrodošli. Bog vam pomogao i Bog vam dobro dao, neka vas Gospod blagoslovi i podari vam svakog dobra. Hvala vam najlepše. Ja evo rekoh da je u dane vikenda obeležavanje krsne slave vašeg hrama, pa šta je to sve predviđeno za subotu i nedelju? Pa naš hram kao četvrti hram u gradu Rumi obeležava svoju slavu uvek drugog vikenda u septembru mesecu. Taj dan, odnosno naš hram je posvećen Saboru Srba svetitelja, kada se praznuje 18 svetitelja iz roda našega srpskoga, počevši sa Svetim Savom, pa nadalje upravo do Patrijarha Arsenija III. Čarnovića i Makarija Sokolovića, Patrijarha, koji je obnovio Pećku Patrijaršiju. Toga dana, odnosno u subotu uveče u 18 časova predviđeno je praznično večernje u našem svetom hramu koji će služiti više sveštenika, a posle tog prazničnog večernja u 20 časova planiran je koncert, odnosno program, kulturno-umetnički program u kome će učestvovati prvenstveno Centar za socijalni rad, odnosno deca sa posebnim potrebama, zatim Gradsko pozorište Ruma, Ansambl narodnih pesama Igara Branko Radičević, Osnovna muzička škola Teodor Toša Andrejević i posle toga ćemo imati Gradski tamburaški orkestar Plavi čuperak i potom uveče će biti koncert DJ-eva, malo čudno za naš hram, ali ste nekako uspeli da uskladite sve to. Izbalansirati sve i uskladiti, pritom pokazati mladeži da crkva nije zatvorena, nego ih privlači sve. Jer Sveti apostol Pavle kaže, svima sam bio sve da bi ih privukao ka Hristu. Drugoga dana, odnosno na sam dan slave u nedelju, počinje jutarnje bogosluženje ujutru u 8 časova, potom sveta arhijerejska liturgija koju će služiti njegovo preosveštenstvo, episkop sremski gospodin Vasilije sa više sveštenika naše svete crkve, u 9:30 počinje liturgija, posle liturgije ophod oko svetog hrama i onda će biti poslužena trpeza, slavska trpeza kao produžetak liturgije, gde će se, da li pre toga ili za vreme trpeze, pokazati stare srpske veštine. A uveče, na sam dan slave, u 18 časova biće služeno praznično večernje takođe. Posle večernjeg u 19:30 imat ćemo opet kulturno-umetnički program u kome će učestvovati Ansambl narodnih pesama Igara Branko Radičević i mnogi drugi oni koji su pristali da sa nama zajedno proslave našu hramovnu slavu. Naravno, vi očekujete i dosta naših sugrađana da vam budu gosti, tako da kažem. Pa poučeni iskustvom od prošle godine, a prošle godine je prvi put praznovana slava u ovom obliku, liturgijski i sve, bilo je negde oko 2000 posetilaca pri našem svetom hramu. Nadamo se i ove godine da će biti bar toliko, ako ne i više, jer znate, kogod hoće i kogod osjeća potrebu, neka dođe taj dan, vrata su širom otvorena svima. Na slavu se ne poziva, na slavu se dolazi. Ja se iskreno nadam da će naši gledalci ovaj da vam se pridruže. Naše kamere će biti tamo, pa ćemo u ponedeljak već vidjeti kako je bilo vama. Evo, napred u ime svih gledalaca čestitam ovu slavu i vidimo se nekom drugom. Hvala vam najlepše, očekujemo vas kao i sve ljude dobre volje. Hvala vam još jednom. Bogu hvala. Evo, poštovani gledalci, ako niste isplanirali šta ćete raditi u dane vikenda, poziv za slavu imate.